Predstojećeg vikenda fudbalere Rada u okviru prvog kola play-out faze očekuje duel u Lučanima protiv ekipe Mladosti. Meč je na programu u nedelju od 17 časova. Građevinari se trenutno nalaze na začelju tabele sa 13 bodova, dok je Mladost treće plasirana sa 17 osvojenih bodova. U dva susreta koji su ova dva tima odigrali tokom prvenstva, Rad je kod kuće slavio rezultatom 4:2, dok je u Lučanima poražen sa 1:0. Nebesko plave će sa klupe predvoditi novi šef stručnog štaba Bogdan Korak. Nikola, nakon što su se prepolovili bodovi u ovoj fazi Super Lige Srbije, Rad se nalazi u play-outu sa 13 osvojenih bodova i narednu utakmicu, to jest utakmicu predstojećeg vikenda, prvu u toj fazi igrate sa Mladosti iz Lučana. Jeste, ovako, mislim, imamo 13 bodova, mi, tu su Jagodina, tu je Spartak, isto 13, Sofka, Beograd, svi smo tu na 2-3 boda, jednostavno, i taj koji je tu kao u najboljoj poziciji, tu jedna utakmica loše odigrana i stiže se ceo taj minus. To je prednost sad ove podele bodova, nama to odgovara dosta, jer smo bili tu u ekipama koje imaju najmanje bodova na te tri ekipe. Mislim da nama ovo odgovara i da sad ćemo pokažemo naše pravo lice, s obzirom da nas očekuje tek ova prava iskušenja, tek sad ovaj play-out. Sve ovo sad što je bilo do sad se zaboravlja i jednostavno kreću kao neko novo takmičenje i neke nove utakmice i sa još više naboja i sa više pritiska, ali na nama je da ostvarimo dobre rezultate već sada u nedelju u Lučanima. Kako su ti se činile ove dve poslednje utakmice sa Crvenom zvezdom i Radničkim iz Niša, budući da je došlo do promene trenera? Pa čini mi se da je dosta se promenilo, prvenstveno u glavama igrača. Mislim, nam je trener Slađan da je dosta doprinao da igramo agresivnije, da igramo nekako žustrije, da igramo borbenije, pogotovo u defanzivi, jer mislim da je to bio neki problem ranije, da smo nekako olako puštali da nam prilaze golu. Međutim, sad nam u ovih zadnjih utakmice odbrana nam kreće još od napadača naših, što mi se jako sviđa i što lakša posao nama odbranjenima, da nam ove dve utakmice faktički nisu napravili neke ogromne šanse, možda Zvezda jednu, dve, pored onog gola koji su dali iz prekida. Protiv Radničkog mislim da nam nisu pripretili pošteno. I vidi se to po rezultatima, da smo odigrali jako dobru utakmicu na Marakani, da smo ovde protiv Radničkog iz Niša koji je peti na tabeli, gotovo smo bili dosta bolji tu utakmicu i mislim da ćemo sad krenuti da pokazujemo naše pravo lice u narednim utakmicama. Nadam se ćemo nastaviti da igramo fudbal kao što smo igrali do sada. Ne dešava se baš tako često da odbrani igrači daju golove, ali ti si uspio da se upišeš u listu strelaca. Pa jeste, meni to nije moj zadatak, ali ja ove polusezone stvarno nekako hoće me tu gde je lopta, tu sam i ja, nekako mi se odbija i čak i za mladu reprezentaciju sam isto imao sreću da postignem pogodak. Pa meni je da igram, da radim dobro u defanzivi, sve što napravim gore i pomognem svojim saigračima, to je samo plus za mene. Jednostavno, meni je, što se mene tiče, ne bi se bunio da ne postignem više ni jedan gol do kraja prvenstva, a da moja ekipa ostane u ligi, jer naš zajednički cilj je opstanak i to ne gledam tako, gledam to sad golove koje postižem, to mi je samo nešto da igram još bolje i da nastavim sa dobrim partijama. U zimskom prelaznom roku došlo je dosta iskusnih igrača, koliko ti znači njihovi savjeti i da ih imaš pored sebe na terenu? Pa sigurno da je mnogo lakše i da mnogo dobrih igrača sad trenutno imamo u ekipi. Nismo pokazali to u nekim utakmicama, to se nije vidjelo baš, jednostavno malo je teško kad dođe toliko novih igrača da se sve to uklopi kako treba. Međutim, mislim da smo u ovim posljednje dve utakmice da smo se konačno skockali i mislim da će biti sad sve bolje i bolje u narednom periodu. Iskreno da vam kažem da očekujem sad u Lučanima da ćemo pokažemo opet u pravom svetlu, jer kao što kažeš ti, mislim, došlo je dosta iskusnih igrača, jeste, ali ja tek mislim da smo se tek sad sklopila se ekipa kako treba i mislim da ćemo krenuti igramo još bolje. Evo da se za kraj osvrnemo na tvoje učešće u reprezentaciji. Dobio si poziv selektora Tomislava Sivića za igrača do 21. godine. Odigrali ste jednu utakmicu sa Andorom, kvalifikacijonu za evropsko prvenstvo. Savladili ste 4:0 i ti si bio strelac. Kako iskustvo nosiš iz
Pa tamo sam ja sa sve igračima s kojima sam bukvalno i odrastao i bilo ih iz rada, bilo nas je znači 6-7 igrača koji su prošli ovde kroz klub sa mnom, kroz mlađe kategorije, s kojima sam nerazdvojan bio ceo život ovde, onda moji drugari isto iz drugih klubova, tako da igrao sam sa svima njima još i u mlađim selekcijama do 20 godina, do 19-18 godina i lako mi je bilo da se uklopim i jednostavno mislim da tamo da možemo da napravimo dobar rezultat. U Andori smo pobedili, tamo imao sam, kažem, tu sreću, postigao sam go i nadam se da ćemo u narednom periodu isto tako igrati dobro i da će tamo rezultati doći. Mislim da imamo sad opet neko okupljanje kraja maja i vidjet ćemo šta će biti, da će da se, ali nisu zvanične utakmice, već samo nezvanične, ali prava iskušenja nam predstoje tek tamo u septembru, gde su utakmice sa Slovenijom i Italijom, gde ćemo da vidimo da li, na čemu smo i da li ćemo se plasirati na Evropsko prvenstvo. Svakako grabite ka Evropskom prvenstvu, budući da ste drugi na tabeli, samo je Italija ispred vas. Pa jeste, oni jesu sada ispred nas, ali imamo, očekuju nas jako teški rivali, igramo i sa Irskom tamo i na strani i kod nas. Mislim da sad predstoje te 4 utakmice, kažem, protiv tih rivala, direktnih konkurenata za to prvo drugo mesto. Vidjet ćemo, mislim da prolaze samo 4 najbolje drugoplasirane ekipe. Na nama je da se izborimo, da budemo tako, da uzmemo što više bodova i mislim da neće biti problema ako pobedimo, ne znam, sve utakmice, sigurno ako pobedimo da ćemo proći dalje. Tvoj saigrač iz rada Lutovac je također u reprezentaciji, ali do 19 godina. Ja sam dosta pričala sa njim o tome koliko njemu znači igranje u nacionalnom dresu. Šta za tebe to predstavlja? Pa to mi predstavlja sa sigurno da, ne, da ovo što radim ja ovde, da to je onda dobro i to mi je neka nagrada na sve ono što radim u klubu. Jednostavno i nadam se da to mi je naravno velika čast i čime selektor pozvao znači da oni računaju na mene ozbiljno i da u narednom periodu će računati na mene i eto, to je to. Nenade, u redu je građevinara, stigao si u zimskom prelaznom roku. 4 kola su bila potrebna u prolećnom delu prvenstva da se nametneš tadašnjem treneru Milanu Milanoviću, da se izboriš za mesto u prvom timu. Sada si starter, stalni golman rada, pa da čujemo neke tvoje utiske. Pa pre svega da pozdravimo sve gledalce SOS kanala. Pa mogu da kažem da sam prilično zadovoljan kako teče sve u ovom delu sezone. Dosta, kao što sami znate, dosta je igrača došlo u zimskom prelaznom roku i trebalo je sve kockice ukomponovati da bi krenula igra i rezultati na viši nivo i da bi se, što se kaže, obezbedio taj opstanak koji imaju svima nam cilj i velika želja. Prethodna utakmica sa Radničkim iz Niša je stvarno bila parametar naše dobre, kompaktne igre i stvarno velikog zalaganja igrača i kao rezultat svega toga je došla ta pobjeda. Mogu da kažem da sam zadovoljan i ekipom, kako deluje i na terenu i u slačionici, jer stvarno je sastavljena jedna dobra i vrhunska celina kvalitetnih momaka i vrhunskih stvarno igrača i nadam se da će u ovim utakmicama koji nam prestoje u play-outu da pokažemo i stvarno i pravi karakter, a i rezultatima da obezbedimo taj opstanak koji imaju svima, opet kažem, želja velika. Evo, da kada si već spomenuo tu utakmicu poslednju sa Radničkim, ti si upravo u redove građevinara stigao iz tog kluba i ono što je činjenica jeste da si ih mnogo dobro poznavao, ali na toj utakmici poslednju koju ste pobedili sa 2:0 nisi baš imao mnogo intervencije. Da, pa mislim da je stvarno parametar taj utakmica naše kvaliteta rada, jer Radnički je ekipa koja ove godine po meni igra možda najlepši fudbal u Srbiji i ima i najbolje rezultate u Srbiji. Stvarno su na jednom visokom nivou tokom cele sezone i mnogo sam srećan što smo njih dobili ovde, jer uz Zvezdu, Partizan, možda i Vojvodinu, mislim da su najkvalitetniji tim trenutno u Srbiji i po igračkom kadru, a i kao što vidi i po rezultatima. Proveo sam lepe 2 godine tamo u Nišu, ja i znam dosta igrača, nije se menjao niti stručni štab, niti igrački kadar u ovom proteklom periodu i poznavao smo prilike odakle nam preti najveća opasnost, ali opet kažem, kad smo mi na nekom visokom nivou na igre i kao kolektiv, ne može nijedna ekipa u Srbiji
da nam parira, i to se videlo ovde u nedelju na Banjici, gde stvarno nisu stvorili, što se kaže, jednu 100% šansu, jer smo delovali i agresivno i u odbrani i u napadu, stvarno kao velika celina, i rezultat toga je ta dva gola što smo dali Radnički. U međuvremenu došlo je do promjene trenera, da li je to na bilo koji način uticalo na atmosferu u timu? Pa šta znam, kogod bio ili došao ili otišao odavde, igračima je jedan cilj u glavi, to je opstanak u ligi. Stvarno, prethodni šef Stupno Štadva Milanović skockao je vrhunsku ekipu tokom prelaznog roga po pojedincima, stvarno da zavide i mnogo dobre ekipe ovim igračima. Mogu da stvarno kažem i samo reći hvale za šefa Stupno Štadva Milanovića. Naravno, svaka promjena ili dođe kao dobra ili kao loša, kod nas je to odrazilo na dobro, da smo stvarno u dve utakmice i protiv Zvezde i protiv Radničkog Niša odigrali na visokom nivou. Šta je tu, što kaže, moramo dalje, i naša sledeće finale, naša sledeća utakmica je u Lučanima, gde ćemo pokušati da odigramo stvarno na jednom visokom nivou, kao što je bilo utakmica sa Radničkim, i da rezultat verujem da neće ni zaostati ako budemo stvarno na nekom nivou koje smo bili i protiv Zvezde i protiv Radničkog. Gospodine Korak, odlukom upravnog odbora nakon odlaska Milana Milanovića postali ste šef stručnog štaba građevinara. Da, rešili smo to vrlo brzo i drago mi je što je tako i što se sve dešava u našem klubu. Znači, nismo imali potrebe da tražimo, da jurimo za trenerom, pogotovo 7 kola pre, odnosno 7 utakmica u ovom play-outu. Vrlo brzo smo se dogovorili, normalno ja sam pristao, nema razloga da ne pristanem, apsolutno. Verujem u ovaj tim, verujem u ove moje saigrače, ove trenere koji su radili sa prethodnim trenerom, i oni će da nastavim normalno da rade kao i do sada, i verujem da ćemo uspjeti napravimo dobre rezultate do kraja. Svakako da očeka veoma teška borba, tu je još 7 timova koji se takođe bore za opstanak. Pa znate šta, ove dve utakmice zadnje koje je Rad odigrao posle promene trenera, stvarno daje svima za pravo da kažemo, ja i svi u klubu, da se nešto pomerilo, da smo igrali dosta dobro i protiv Crvene zvezde, jako smo izgubili, i pogotovo u zadnju utakmicu gde smo odigrali protiv jedne sjajne ekipe koja je već pokazala da je posle Crvene zvezde najmanje golova primila. Mi smo čak uspeli da damo 2 gola, imali smo dosta šansi, dobro smo odigrali tu utakmicu, i svi smo optimisti, znači od mene do svih ljudi u klubu i igrača normalno. A vi ste veoma dugo u klubu i svakako je da najbolje poznajete igrače i znate sam sistem rada. Pa znate šta, dugo sam u klubu, da ne nabrajam godine, stvarno dosta, i znam kako klub funkcioniše, i mislim da je dobro što sam ja sada posle to što jesam, jer poznajem prilike kakve su klubu i zahteve kluba, a pogotovo igrača s kojim sam već 6 meseci, i da ne pričam da smo doveli dosta novih igrača i da sam ja faktički kao sportski direktor bio sa njima non stop, znam kako dišu, kako rade, i tako da neće biti problema za dalje. U nedelju vas očekuje prvi duel u toj play-out fazi u Lučanima protiv ekipe Mladosti. Oni su trenutno na 3. poziciji i imaju 2 pobjede više od vas. Pa znate šta, uvek je nezgodno igrati u Lučanima. Lučani imaju dobar tim, imaju tim za poštovanje, nešto im loši ide ove godine. Nadam se da neće poraditi proti nas, ali mi u svakom slučaju idemo tamo da se nadigramo, idemo da napravimo dobar rezultat, jer nemamo mi više vremena, nemamo sledeću polusezonu, nemamo play-out novi, nemamo gde da skupljamo bodove, nego već od ove prve utakmice, a to su Lučani, i nadam se da ćemo napraviti dobar rezultat, što unesemo u njemu to.